Evo došla je na red i blokada za koju sam imao ne znam nija koliki broj zahteva. Kaže kad će biti, bilo je i samoizolacije i svega, evo sad je došlo jedno oranje. Traktor IMT 539 je lagan traktor i on bez blokade nema neku funkciju u oranju, znači može da se ore neka laka zemlja, ali tamo gdje je malo tvrđe i gdje je malo čvršća zemlja i veća dubina, potrebna blokada. Što se tiče blokade, ona kod njih funkcioniše dobro. Ja sam je koristio, ne verujem da je iko u životu više koristio od mene, ja sam orem po 50 hektara godišnje sa Fergusonom i stalno je koristim. A nikad je otkinuo nisam, nikad je nisam polomio, znači stvari u tome treba je koristiti samo onako kako je konstruktor predvideo. Ovo ovdje poluga, ona ovako inače stoji, znači ovako je otvorimo i u hodu, znači je nagazimo i pritisnemo. Šta se dešava? Ona će da uđe i da se uključi svaki put kada je malo proklizavanja. A ako se desi da dođe do većeg proklizavanja jednog točka, onda bi trebalo zastati, stisnuti kvačilo i krenuti. Tako da je zaštitimo, da je ne otkinemo. Ako krenemo, ako je pritisnemo u hodu, a jedan traktor već dosta šlajfuje, čućemo zvuk, onako tup udarac kao čekićom i ostaćemo bez nje. Znači mora se voditi račun, a što se tiče toga da li je smemo koristiti, zato je napravljena i još nisam čuo ni od jednog majstora da je treba izbjegavati. Znači koristi je slobodno, isto kao što kažu smije li se terat gas, pa zašto je predviđeno da ima toliki broj obrtaja, znači ne treba ići pun gas, ali treba ići sigurno preko pola gasa, a onda traktor ima i dobro podmazivanje i hlađenje i ima snagu. Evo sad ćemo to pokazati. Vidjet ćete sad kako prokliza levi točak, a kada uključim blokadu krene krene traktor. Blokada se može koristiti, znači nju uvijek možemo uključiti bez kvačila pod uslovom da smo je na vreme pritisli, odnosno da smo je na vreme rešili da uključimo. To znači da je traktor još uvijek u pokretu, da malo proklizava i kad je nagazimo ona će bez kvačila ući. Šta se dešava? Nije predviđena za neke velike brzine, znači čuo sam ljude koji su išli trećom brzom po snegu uzbrdo i onda kad bu traktor prokliza on u momentu pritisne blokadu i otkine. Znači može, ali da se uključi iz ravnice. Ja praktikujem uvijek da blokadu pritisnem pre nego što mi traktor stane. Uvijek je koristim, ali je koristim na vreme. Znači da bude uključena pre nego što je došao na taj klizavi teren, na to nezgodno mesto, ili kad je već u pitanju oranje da je stajsko đubre, zimsko, vlažno, klizavo, ja je koristim odmah kako sam ušao u brazdu, spustam plug i ubacujem u brzinu da krećem, ja tako blokadu pritiskam i to je to. Isto kad je isključujemo na kraju, znači na metar, dva pre kraja popustimo lepo nogu, ona nekad iskoči, nekad ne, sve zavisi od toga koliko je napeta. Ako se desi da ne iskoči, ubacimo u rikverc, vratimo se malo, dešava se da i tad neće. Onda ovako samo, vidite, evo ovako, malo jednu od kočnica, samo je malo pipnuti i čućete zvuk cvak i ona je izašla. Znači to je, a što se tiče korištenja, slobodno je koristite, znači ja sam je koristio kao niko. U svakom oranju od tih 50 hektara u pola od tog, znači 20 hektara sigurno, ja sam koristio non stop. Znači to je to. Ferguson je lagan i on ako ne koristi se blokada u oranju možda ore samo plitko, nema funkcije. A pošto u Srbiji Fergusona IMT 539 ima najviše, to znači da se on koristi dosta i u oranju, u svim malo brdovitijim krajevima i u selima gdje ljudi imaju samo taj jedan uslužni traktor. Sad velika domaćinstva koja imaju 2-3 traktora i svaki ima svoju namenu, to je već nešto više. Ali mi smo oni koji koristimo IMT 539, ne stidimo se toga i mogu sa sigurnošću da kažem da nikad iz fabrike izašao bolji traktor nije. Može biti da je lakši za rukovanje neki, možda sa hidrauličnim volanom, sa ovim, sa onim, ali ovaj traktor je nepoderiv.
Eto. Evo sad ćemo demonstrirati u radu. Eto ga. Blokada i uspješno kreće. Evo sad ću da je vratim, vidite, ja je vratim, vidiš ovaj ovdje dilčik, ovdje, evo ovdje, vidite ovaj dilčik, on nije izašao, vidite ovaj ovdje dilčik, on nije izašao, evo sam da podim jedan put, da malo bolje se vidi, vidite ovaj dilčik, on nije izašao, a pogledajte sad kad ja pođem malo nazad, jeste vidjeli sad kako je iskočio, samo malo sam pripnuo kočnicu i on je iskočio, jeste vidjeli? Pokazao sam vam ovo, da vam još kažem jednu stvar. Znači, moramo biti razumni, moramo voditi račun da ne lomimo traktor i da ne lomimo priključke. Znači, oranje ne može ići na krivinu. Kad je blokada uključena, traktor ide samo pravo. I ako probate da motate, on ide pravo. I koliko puta se desilo i meni, i verujem da svakome ko malo više radi s traktorom da mu se desilo, da je se zaneo, zaboravio da isključi blokadu, ostala je uključena i ne može da smota i pita se šta je, što neće traktor. Znači, vodite račun, to haba, a korišćenje nje kad idemo pravo nema nikakvu smetnju. To su viljuška pritiska zupčanik od blokade koji ulazi ovako zub u zub i on kad uhvati, on više nema šanse da iskoči. Znači, šta je u pitanju? Ako se nepravilno rukuje, onda se ti zubci, ulazni deo, onaj prvi, se ošteti, skine se cementacija, otkine se, okrinji se, ona onda posle iskače, onda morate da legnete svom težinom na blokadu, tad ste već zezduli svoju blokadu, morate je menjati. To je jedan od problema. Tako da, znači, nikad je nemojte uključivati na oštar pritisak. Ako jedan od točkova šlajfuje, znači stisnite kvačilo, lagano potopite, polako pustite kvačilo, dodajte gasa, osjećate kad uđe, ona će da štrucne, traktor će da povuče i to je to. Na 533 imaju starije serije koje nemaju ovu debelu blokadu koja funkcioniše u tom principu. One su bolje nego nikakva, ali on nema funkciju prave blokade. Tako da, kad je u pitanju da kupujete traktor sa blokadom ili ne, sigurno trebala bi razlika bude bar jedno 500 eura. Ono koji ima debelu blokadu i ono koji nema. A on kad ima debelu blokadu, da li je diferencijal iz 78. kad su prve serije izašle sa debelom blokadom ili je iz 2010. nema veze nikakve. Oni su svi jednako kvalitetno urađeni i dobri, a te prethodne serije nisu imale potpunu blokadu, pa su ljudi mnogo više koristili kočnicu, znači onaj točak koji prošlajfuje, oni su držali razdvojene pedale kočnica i taj točak su pomalo kočili i tako uspevali da oru. Ali bez ove prave blokade nema oranja, to je to. Evo, blokada.
još nešto da vam pohvalim. Ja sam u ovom prvom klipu rekao da ovi pomoćni lanci stabilizacioni trebaju biti donekle dotegnuti da plug ne leti levo desno. Evo pogledajte. On je labav, vidite. On je labav, znači nije napet lanac. U tome je poenta, treba naštelovati plug da lanac služi samo da drži plug dok ga nosimo. A ovdje u njivi, evo vidite, ja to mogu da otkačim i da ide skroz, bez toga iće isto brazdu. Znači vidite, labav. To je mnogo bitno. Ali ipak stoji tu da ne da da plug ide levo, desno i da faktički kad ulazimo u brazdu, desna strana traktora je niža, plug odmah odleti na desnu stranu i odmah izgubimo minimalno pola brazde i treba mu 10, 15, 20 metara da dođe, da je uhvati puno. I tako kad nekoliko puta okrenemo, mi smo napravili krivinu u oranju, izgubili smo neku određenu površinu i oranje nije lepo, jer nisu brazde jednake. Eto, to je to. Evo vidite, znači ima i dubine, tu ima 20 centimetara, malo više, ali dobro.